u današnjem videu pokazat ću vam recept kako da od jednostavnih sastojaka spremite jako lep, ukusan i što je najvažnije, veoma brz ručak. Za početak uzmite 2 glavice crnog luka, to su otprilike neke srednje veličine, pa stavite na tiganj i sipajte vrlo malo ulja, promešajte i odnesite da se ovaj luk blago izdinsta. Za to vrijeme spremam 2 velika krompira, mislim da ovdje ima otprilike nekih 600-700 grama, svakako vi možete količine prilagoditi vama. Seckam ovako na sitne floškice pa ću podeliti na pola i veoma tanko, s obzirom da ponovo pripremamo ručak iz rirne, onda je najbolje da ovako seckate na tanke komadiće kako bi se brže u rirni ispeklo. Uzela sam i drugi krompir, također ga seckam na isti način i kao što vidite ovi sastojci su toliko jednostavni, a napravit ćemo nešto jako fino i mislim da će vam se dopasti. Krompir posolite, stavila sam jednu malu kašičicu soli, malo suvog peršuna, malo bibera i polovinu supene kašike slatke mlevene paprike i posula minimalno ulja. Sada uzimam sve rukom da sjedinim, da se ti začini sa krompirom lepo sjedine i da upije marinadu i ukuse ovaj naš predivni krompir. Sve ovo radim dok nam se luk blago dinsta, tako da je ovaj recept izuzetno brz, nećete potrošiti mnogo vremena. Nakon nekakvih 5 minuta luk se izdinstao, ne previše, tek toliko da se zacaklasti. Promešajte ga, dodajem suvog začina i slatku mlevenu papriku. Sad ću to da promešam. Ukoliko je vama mnogo ovo paprike, vi koristite manje, ja prosto obožavam da je koristim i u svim jelima je dodajem, baš mi daje nekako predivan ukus. Polovinu dinstanog luka dodajte u krompir, pa sve zajedno sada promešajte. Ako želite da krompir bude sočan i mekan, onda obavezno ovo uradite. Uzela sam tepsiju dimenzije 20 x 30 cm i sada sam onu drugu polovinu luka koju smo izdinstali stavila na dno ove tepsije i ravnomjerno rasporedila, pa ću da poređam nešto više od polovine krompira. On se baš jako lijepo izmarinirao tokom ovih par minuta i poprimio sve te divne začine i divne ukuse. Rasporedite ovako ravnomjerno. A ovdje imam sada 500 grama roštilj kobasice. Možete koristiti i nešto drugo po vašem ukusu, ali mislim da je ovo odlična kombinacija ako želite da pripremite ručak sa roštilj kobasicama. Iseckat ću ih ovako na neke sitne komadiće, ove roštilj kobasice, pa ću da pospem preko krompira i obavezno neka taj prvi sloj krompira bude veći. Sada ćemo poređati i drugi deo krompira i ovdje nema potrebe da preterujete, dovoljno je sasvim malo tek da pokrijete vaše roštilj kobasice. Evo, otprilike to ovako izgleda. I sada uzimam 2 crvene paprike, možete koristiti nešto drugo, recimo paradajz ili baburu papriku, neko drugo povrće. Iseckajte ovako na dosta sitne komadiće, napravit ćemo jedan jako fini priliv za ovaj fantastičan složenac. Stavite paprike u jednu posudu u kojoj ćete da dodate 2 cijela jaja. Obožavam ove prilive i tako daju bogat ukus. Stavite 1,5 kašiku kisele pavlake, možete i 2, ja sad trenutno nisam imala. I sve ovako zajedno dobro promešajte. Ovo jelo tako lijepo izgleda, ali još je ukusnije, verujte mi. A eto vidite, priprema je sasvim jednostavna i veoma brza. Ovdje imam nekakvih možda 30-40 grama sira trapista, pa ću da ga izrendam na sitno. Ako imate, dodajte ga unutra. Ako nemate, bit će odlično i ovako. Promešajte zajedno paprike sa i ovim rendanim sirom. Mi smo već pri samom kraju. I sada za kraj samo pospite sa ovim prilivom od paprika koji smo napravili i ravnomjerno rasporedite. Kažem, na oko izgleda prelepo,
a još je ukusnije, tako da eto, nadam se da će vam se ovaj predlog ručka dopasti. Pravimo jedan specijalitet, toliko brz, jeftin i ukusan ručak iz rerne koji će vas oduševiti. Treba će vam 500 grama roštilj kobasica ili grill kobasica, zavisno koje pronađete, iseckajte ih ovako na manje komadiće, a zatim u jedan tiganj sipajte jako malo ulja i blago ih propecite, zato što će one već pustiti svoju masnoću, pa nemojte pretjerivati sa uljem. Dok se kobasice peku, mi ćemo da ovdje u jednu posudu prvo izlupamo 3 cijela jaja, i dobro ih ovako izmješajte sa mutilicom ili kako vam je lakše. Zatim blago promešajte kobasice, a potom uzmite jednu posudu i odmerite 150 grama brašna. Ja sam koristila ovog puta tip 400, ali može bilo koje brašno. Unutra dodajem 1 kašiku praška za pecivo, to je dovoljno na ovu količinu, pa dodajem brašno sa praškom za pecivo u smesu. Sada odmeravam 300 ml mlijeka koje dodajem u ovu posudu. S obzirom da pravimo ručak od roštilj kobasica, dodat ću 1 kašiku senfa koji će dati predivan ukus i 1 kašikicu soli. Vi naravno začinite po vašem ukusu, pa ovu smesu dobro ovako izmutite. Ona treba da bude malo ređa, ne previše, ovako kao moja, kao što vidite. Dok smo smesu pripremili, roštilj kobasice su se propekle. Ne morate ih peći skroz, zato što ćemo ih sada peći u rerni, tako da je sasvim dovoljno nekih 10 minuta. Uzimam tepsiju dimenzije 20 x 30 cm i prvo ću da sipam malo ulja od kobasica da bih mogla da premažem tepsiju, da mi se slučajno ne bi ovaj fantastičan ručak zalepio. A zatim poređajte ovako kobasice ravnomerno. Kao što vidite, toliko je ukusno i brzo da mislim da ćete odmah isprobati ovaj recept i da ćete biti oduševljeni. Sada uzmite ovu smesu i prelite preko kobasica. Zaista brže ne može, odgore pospite malo peršuna ili nekog drugog začina. Rernu sam uključila na 200 stepeni i nosimo ručak na pečenje. Da se lepo ispeče, moje rerni je bilo potrebno 20 minuta, vi pratite. Ja volim kada se ovako blago zapeče, izuzetno je mekano i preukusno. Zaista ovaj spoj sa kobasicom, imala sam osjećaj kao da jedem najukusniji hot dog, posebno lepo ide uz jogurt. Nadam se da ćete isprobati. Rernu sam uključila još kad sam počela da pripremam ovaj ručak na 200 stepeni da se jako lepo zagreje. Vreme pečenja u mojoj rerni je bilo oko sat vremena. Vi naravno pratite, možda će doći par minuta do odstupanja, ali nije potrebno mnogo više ovom ručku. Sve je jako brzo gotovo. Izuzetno je sočan, ukusan, blago je ljutkast zbog roštilj kobasice. Moja je onako bila malo pikantnija. Nadam se da vam se ovaj predlog ručka dopao i da vam je ova ideja poslužila da je nekad spremite za obrok. Veoma je, kažem, brza, izuzetno je sve ukusno. Voljela bih da mi javite vaše utiske, kako vam se ovaj recept dopao, da li biste ga isprobali, kako vi pravite ovo. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.